prvenstveno se zahvalim na poverenju koje ste mi ukazali kao evo, prvom izabranom predsedniku opštinskog odbora Narodne stranke za Bačku Topolu i da pokušam da u nekim kratkim crtama kažem šta nas otprilike čeka u toku ove godine i u toku sledeće godine. Ove godine plan je da se radi na omasovljavanju organizacije, dakle da pripazimo kakve ljude uzimamo u naše redove, ali i da nas bude vremenom što više. Za sledeću godinu ciljevi su sasvim drugačiji, sledeće godine već treba da imamo formiran tim ljudi koji će biti u stvari jezgro neke buduće liste za kandidata za odbornike za Skupštinu opštine, jer lokalni izbori po redovnom toku stvari dolaze u proleće 2020. godine. Ja sam lično ubeđen da će tim koji mi oformimo biti daleko najkvalitetniji. Takođe, verovatno će govornici nakon mene više o tome govoriti. Narodna stranka će biti stožer ukrupnjavanja, stožer budućeg zajedničkog opozicionog nastupa. Mi već sada imamo vrlo dobre i korektne odnose sa ostalim opozicionim strankama i grupacijama i na tome ćemo raditi da se ti odnosi prodube i da postanu još kvalitetniji. Neće nam biti lako, znamo jako dobro mi ovde da je nam manevarski prostor onako prilično ograničen, dakle pretežno zbog delovanja dve najveće političke grupacije, Srpske napredne stranke i Saveza vojvođanskih Mađara, koji su koristeći sva sredstva i koja jesu i koja nisu dozvoljena, uspeli da mobilišu određeni deo biračkog tela, ali mi se oslanjamo na ljude koji su sačuvali svoje dostojanstvo, na ljude koji se nisu polakomili na neke stvari koje su im ponuđene. Oslanjamo se na ljude koji imaju svoje uverenja, koji žele da se uhvate u koštac sa problemima koji su pred nama i da pomognu da zajedno napravimo jedan pozitivan iskorak u našem društvu, odnosno u našoj zajednici. Naši oponenti sasvim sigurno nisu ništa kvalitetniji. Pogledajte njih, pogledajte oko sebe i vidjet ćete da sam u pravu. Oni imaju medije, imaju novce, imaju silu. Mi imamo sami sebe i držati se moramo zajedno, imamo kvalitet i ako budemo verovali sebe, pobedit ćemo. Hvala. Poštovane prijateljice, dragi prijatelji, žao mi je što ove uvodne rečenice uvek zazvuče odveć kurtoazno i napadno, ljubazno, rizikujući tu notu kurtoaznosti. Verujte mi, čistih emocija ovo govorim, zaista mi je veliko zadovoljstvo i srećan sam što mogu da vas pozdravim u ovom sastavu, u ovom broju i u ovoj atmosferi. Sretan sam što isto kao u Senti danas smo čuli obraćanje i na mađarskom jeziku i na srpskom jeziku. Ne bih da budem pretenciozan vojvođanski, dakle multikulturalnost i tolerancija su odlike i drugih sredina, ali imao sam prilike da proputujem Evropu i primetio sam da je tolerancija u evropskim razmerama jedan racionalan odnos. Ljudi prosto procenjuju da bi netolerantno ponašanje imalo više štete nego koristi, pa su onda tolerantni. Međutim, u Vojvodini postoji tolerancija kao potreba za drugim i drugačijim. I za razliku od nekih drugih delova Evrope, ovde je tolerancija konstitutivni deo socijalnog života, jer je građena kroz vekove i drago mi je da i ovde taj duh tolerantnosti, multikulturalnosti se osetio već na početku ovoga sastanka. Da ste me pre 8 meseci pitali, kada smo utemeljivali stranku, da li očekujem da će Bačka Topola biti među prvim organizacijama u Vojvodini koje ćemo konstituisati, odgovor bi bio odričan. Ne bih rekao da,
postoji neka vrsta zakonomernosti na osnovu socijalne strukture, kulturnog pejzaža, ekonomskog, zaočekivati je da Bačka Topola bude među prvim opštinama koja će nositi ideju Narodne stranke u Vojvodini. Zato što je politička geografija Bačke Topole prilično komplikovana. Sremska Mitrovica ima 26 sela, Zrenjanin ima 25, Bačka Topola ima 23. Prvo, dakle, imate brojna naselja, imate raznorodna naselja, imate raštrkana naselja i savladavati političku geografiju Bačke Topole nije jednostavno. Ja ću vas moliti, znajući da je to prilično komplikovan posao, da ispoljite strpljenje, upornost, jer su to dve karakteristike koje jedino mogu da pomognu kada treba savladavati jednu tako razuđenu geografiju političku kakvu ima Bačka Topola. Voleo bih da krenemo od velikih sela, voleo bih da krenemo od Moravice, od Pačira, Gunaroša, Bajše, Novog Orahova i da se utemeljimo prvo u tim sredinama koje su najdominantnije u okolini Bačke Topole i da onda idemo prema onim selima koja imaju srednju veličinu od Krivaje, Panonije, Sokoca, Karađorđeva, Malog Beograda, nažalost Obornjača kao najmanje mesto od 2002. je nenaseljena. Ovde i sedimo da Bačka Topola se ne bi pretvorila u Obornjaču i da u jednom trenutku bude takav nivo besperspektivnosti i takav gubitak svake nade da se ostane u ovoj sredini, da na kraju imamo devastiranu i Bačku Topolu kao središte. Ja to ne bih želeo i ova stranka treba da bude garancija da se tako nešto u Bačkoj Topoli neće i ne može dogoditi. Ali nas je ovde 30-ak. Tamo napolju su naši politički oponenti i ljudi koje mi doživljavamo kao rivale, a oni nas kao neprijatelje. Žao mi je, takva je vrsta političke kulture nametnuta u zadnjih 6 godina. Dakle, imamo SNS koji svaki dinar iz budžeta koristi ne da bi finansirao institucije, organizacije, javna i javna komunalna preduzeća koji imaju osnivač grad, nego svaki dinar iz budžeta Bačkotopolske opštine ide da bi se pomagale organizacije koje su u sistemu i mreži kapilarnih grasova SNS-a. Ne postoji ni jedan dinar koji ide iz budžeta Bačke Topole na posredan ili neposredan način, direktno ili indirektno, u manjoj ili većoj meri, koji nije usmeren prema onim organizacijama, onim pojedincima koji svojim autoritetom, svojim uticajem umrežavaju na terenu određen broj kapilarnih glasova i to je jedna potpuna zloupotreba načina na koji se upravlja javnim resursima. Jer ti resursi ne služe za opšte javno dobro, nego služe za privatno dobro. Oni ne služe da idu u susret potrebama svih građana, nego idu u susret servisiranju jedne stranke. Sve ono što oni rade mora u narednom periodu biti ne samo kritikovano, nego i kao prezreno, kao deo političke kulture. I mi moramo da radimo sve potpuno drugačije. Ne kada dođemo na vlast, nego sada kada nismo. Dakle, oni u ovom trenutku imaju medije. Mi, naspram tog pristupa, moramo razviti koncepciju da uđemo u narod i da razgovaramo sa narodom. Oni u ovom trenutku imaju institucije koje, nažalost, sve vreme zloupotrebljavaju. Mi moramo imati inicijativu. Institucije, naravno, rešavaju probleme, ali uvek tromo. Mi moramo probleme predviđati, prevenirati i ići u susret svim problemima sa kojima se suočava Bačka Topola s pozicije opozicione stranke. Dakle, ne s pozicije neko ko ima efektivnu vlast i neko ko može da reši problem, ali kroz predloge, kroz aktivizam na terenu, kroz ono što treba da rade naši odbornici, predsjednici mesnih odbora, biti uvek korak pre u odnosu na SNS-ovce. Dakle, oni imaju masivnost i masovnost. Naspram te masovnosti i masivnosti, ogromne količine sredstava koje ulažu, postoji samo jedna stvar u kojoj ne mogu da nam izađu u susret i ne mogu da nam se suprotstave, a to je ključna stvar. Naspram njihove masovnosti i masivnosti stoji kvalitet ljudi koji reprezentuju ovu organizaciju. Šta bi oni dali da imaju Aleksandra Karabasila na čelu SNS-a? Rasturio bih, nemoj. Nisam mislio na tu dimenziju.
šta nam je činiti u budućem periodu? Možda ću uneti malo patetike i sentimenata u ovom trenutku, ali ja ću vam pokazati šta treba činiti u narednom periodu. Poneo sam nešto što mi je jako dragoceno. Sećate li se ovog leta? Hvala. Podsjetit ću vas, Pera je naravno sa nama, on je član opštinskog odbora. Stranka je osnovana 22. oktobra, a on je trčao trku ljudi 17. decembra. Da ste pitali nekog marketingaša da li zamišlja ovako letak nekoga ko u svom selu treba da pobedi, rekao bi ne treba. Znate šta bi prvo rekao? Neka isključi stranačku pripadnost. Velika je verovatnoća da u Gornjoj Rogatici ima mnogo ljudi koji poštuju Petra Ševu, ali su intimno, možda socijalisti, možda naprednjaci, možda demokrate, možda SVM, možda ovo, možda ono. Ako hoće da pobedi u svom selu, treba da ide personalizovano, jer njegova biografija je njegov program. Utisak koji su ljudi stekli o njemu živeći u Gornjoj Rogatici je njegov program. I ne treba mu Narodna stranka. Ne. Pera je hrabro postupio. U trenutku kada smo postojali nepuna dva meseca i u momentu kada u Gornjoj Rogatici, verovatno 90% ljudi još ne zna da je osnovana Narodna stranka i tek zna samo za Vuka Jeremića, on je imao hrabrosti, ali i integriteta da stavi Narodna stranka i da pobedi u svom selu. Pozivam vas da svi budemo takvi, da budemo ponosni na Narodnu stranku, jer jedino tako možemo pobediti ove ljude i da ne kalkulišemo ni jednog jedinog trenutka. Tako da, ja vas pozivam, 23 naseljena mesta, to je politička geografija koju ćete savladavati narednih godina, a ne narednih meseci. I uvek će postojati potreba da se poneki detalj dotera. I uvek će postojati potreba da se organizacija, da upotrebim žargonski izraz, utegne. I nikada nećete biti zadovoljni. Nijem šta je u Moravici, ni u Pačiru, ni u Bajši, ni u Orahovu, ni u Gunarošu i svih 23 sela, da sada ne demonstriram političku memoriju, ali uvek vodite brigu o jednoj stvari. Važan je kvalitet ljudi. Verujte mi, dakle, naprednjaci su spram Ševe naravno imali organizaciju, naravno da su se svi trudili da su došli iz opštine, naravno da su se rastrčali, naravno da su stavili u pogon celokupnu organizaciju i sve resurse opštinskog odbora SNS-a i nisu mogli da pobede. I onda kada je stranka u najvećem zamahu i onda kada broji desetine i stotine članova, verujte mi, u svakom od ovih mesta će biti 3 do 5, 5 do 7 ljudi koji znaju svakog čoveka u glavu, koji znaju kako se vodi kampanja i tih 3 do 5 ljudi čine kičmu i tih 3 do 5 ljudi osmišljavaju, daju svojom inicijativom, svojim kreativnim zamahom na onome što Narodna stranka treba da predstavlja u Bačkoj Topoli kao opštinskom središtu i svakom od tih mesta ponaosob. U vama, ovako kako vas gledam sa ove govornice, i po sastavu, i po broju, i atmosferi, vidim ljude koji mogu da urade taj veliki posao i da 2020. donesu pobedu, ne Narodnoj stranci, nego pobedu političkoj zajednici koja se zove Bačka Topola. Hvala vam najlepše na pažnji sa kojim ste mi slušali. Hvala vam na pozivu i zadovoljstvo mi je da danas budem ovde. Mada se glavna žurka u ovom kraju danas dešavala, koliko ja vidim, u Subotici. Vi ste prošli s nama, a oni su danas imali... Neko oni nek idu dalje. Da, danas su imali celu vladu tamo koja je danas slavila godinu dana vlasti, sve sačuvana sa vojskom i policijom da bi ta proslava prošla kako valja. I svi su bili tamo, svi su ministri bili tamo, samo su dvojice nedostajali, oni su ostali u Beogradu, najvažnijih ljudi u ovoj zemlji, to su Mali i Vučić. Oni su odlučili da potroše 150 miliona evra na stadion. Jer sve ostalo u državi je rešeno i samo još tih 150 miliona da tu potuše i više nemamo nikakvih problema. Evo pri kraju rešavanja i Kosova ostalo je još samo da se uzme taj jedan metar nazad jer je sve izgubljeno. Tako su oni to postavili, tako da će i to verovatno tom metodologijom brzo i lako da se reši. To ipak nije tako, jer da je tako nikako ne bi valjalo. Oni će do duše pokušavati i ostalo sve da rešavaju na taj način i da kažu da ničega nema. I da nije ni bilo pre njih, pre Vučića, nije bilo ni zemlje, ni stoke, ni vas, ni mene, bio je samo on, a zahvaljujući njemu možda ćemo i mi začuvati pravo da živimo, jer to je ono što je izgleda i da se radi za 200 evra, tako je čovjek postavio stvari. Stvari izgledaju mnogo, mnogo drugačije nego što su oni danas proslavili u Subotici i nego što se priča po medijima.
Ja sam ovih dana listajući jedan izveštaj koji je već duže vremena dostupan javnosti, ali ja nisam bio toliko ažuran da ga pročitam, to se zove izveštaj Evropske komisije o progresu Srbije, pa tu ima i neke interesantne statistike. Po ovom izveštaju Srbija je izgubila preko 400.000 stanovnika od 2005. do danas. A nijednog rata nije bilo za te godine, ni jedne epidemije, ni jedne velike prirodne katastrofe. Izgubili smo oko pola miliona stanovnika od početka ovog veka. To je stvar da se zamislimo, to je očajno. Vi ovde u Bačkoj Topoli danas imate stanovnika koliko ste imali 53. ako se dobro sećamo. Iduće godine ćete imati koliko ste imali 48. verovatno. Tako ta krivulja izgleda ako se taj trend tako nastavi. Nije to tako samo sa stanovništvom. Po ovom izveštaju svega u Srbiji ima manje. Da ne kaže da im prigovaram, nisu oni na vlasti od 2005. oni su 2012. ali situacija je ista. U Srbiji od 2012. ima manje i poljoprivrednog zemljišta koje se obrađuje, i goveda, i svinja, i ovaca, i koza, i manje struje trošimo. Svega ima manje. Samo nekoliko stvari ima više. Ima više članova SNS-a, ima više kriminala na ulicama i ima više migranata u Srbiji. Takva nam je situacija u ovom momentu. A oni su uspjeli da polarizuju ovo društvo na način da se mi više ne delimo, a i kad smo se delili, nismo se delili da bi se podelili, nego je bilo prirodno da budemo to što jesmo, pa je neko bio plav, neko crn, neko levičar, neko desničar, neko Srbin, neko Mađar, neko sa ovom, nekom sa onom školom. Danas su društvo podelili na one koji su SNS i na one koji nisu. I oni koji su SNS, za njih više ništa nije važno šta su. Oni su u situaciji da se leče privilegovano, jer dobijaju besplatne preglede tokom kampanja. Oni mogu da se školuju, da dobijaju sumnjive diplome i sa tim diplomama da nađu posao. Jer oni koji se školuju regularno, a nisu SNS, sa tim diplomama sa državnih univerziteta ili škola, ne mogu da nađu posao. Oni imaju pravo da budu i visoki i zgodni u svojim ogledalima. Oni imaju pravo da budu i pametni kad razgovaraju sa svojim počinjenim. Oni imaju pravo na sve. To nije prirodno i to nije održivo zbog ovoga što ovde piše. Zato ovo traje, a oni su privremeni. Šta treba da bude naš cilj? Naš cilj treba da bude da vratimo stvari gde im je mesto, ono što i ljudi koji nisu vernici kažu, onako kako je Bog rekao, da pristojan i odgovoran svet radi i živi od svog rada, da se lopovi, da lopovi idu u zatvor, da im je mesto, da Vulin ide Miri Marković po skute, da se Vučić vrati na fakultet, da nastavi da studira tamo gde je bio 6 godina, da se migranti puste da idu tamo gde su krenuli ili da se vrate tamo dakle su došli, da im od Srbije ne prave zatvor koji oni ne žele i mi ne želimo da budemo njihov zatvor. Da stvari budu onakve kakve treba da budu, da se deca vrate u škole i na igralište, kao što rekoh, lopovi u zatvor i sve da bude tamo gde mu je mesto, a tokom prve godine kad oni odu s vlasti, onda će lustracija mnoge stvari postaviti ovako kao što ja kažem da treba da izgleda. Hvala vam na pažnji. Hvala puno. Gospodine predsedavajući, bio sam na manje nego što bi bilo idealno, ali danas je ovde bilo izuzetno važno da dođem, baš sam razgovarao sa Borom. Bore, rekao, ovde je mnogo bitno da si tu. Ovo je mesto gde imamo, ako usporedimo sa, ako uzmemo neki prosek, ovde je mesto gde imamo možda i najkvalitetnije ljude. Rekao mi, neće biti veliko i masovno okupljanje, kaže, ali kvalitet ljudi koji sedi ovde zavređuje, ako možeš, dođi. Ja kažem, naravno da mogu, bit će mi ogromno zadovoljstvo. Kad sam ušao ovde u salu, ovako, bar sam prvo što sam primetio, ovaj logo Ujedinjenih nacija, nije meni prvi put da govorim pod logom Ujedinjenih nacija, ali nekako prvi put da govorim i pod logom Ujedinjenih nacija, a ovde pored znaka Narodne stranke. Tako da, hvala vam na ovoj prilici, hvala vam na izuzetnom ambijentu i hvala vam na zaista požrtvovanom radu koji ste napravili u prethodnih nekoliko meseci. Želim da čestitam Aleksandru na izboru, svima ostalima koji su
danas izabrani i želim da čestitam Bori. Bora je jedan veliki borac, veliki radnik. Ja sam svaki put fasciniran Borinim poznavanjem geografije. Kod Vučića? On, pa skoro, ja mislim, možda čak i od Vučića zna bolje geografiju. Mada, ajde sada da ipak, dosta sam te hvalio, ne možeš baš toliko da te nahvalim, ali ono što je zaista još jedna stvar zbog čega smo mi svi u vrhu u rukovodstvu Narodne stranke našem kolegi Bori zahvalni je na tome što on zaista poznaje ljude. Poznaje ljude širom Srbije, u Vojvodini naročito, i zaista Narodna stranka u Vojvodini je upravo ono što je i rekao Aleksandar, stranka kvalitetnih, pristojnih i stručnih ljudi. I mislim da je to možda i najveći kvalitet Narodne stranke. Mi zaista okupljamo časne, čestite ljude koji nisu na prodaju i kojima nije sve jedno šta se danas dešava u našoj zemlji. I Zdravko je pričao o tome, mislim da nema neke velike potrebe da ulazimo u detalje. Svi vi znate koliko je teško, svi vi znate ovde kako to izgleda, nije mnogo drugačije i bilo gde u Srbiji. Danas je Srbija okupirana, odnosno uzurpirane su sve institucije naše zemlje i našeg društva, jedne grupe ljudi kojima kvalitet, čestitost, stručnost i pristojnost nije u vrhu karakteristika koju bi čovjek mogao da ih opiše. Mislim da je Narodna stranka potpuni antipod tome. I zbog toga je Narodna stranka percipirana od strane režima kao najveća opasnost. Možda trenutno ne u brojčanom smislu. Danas smo pročitali, čini se da Srpska napredna stranka ima nekih 700.000 članova. Ne znam da li je to dobar podatak, sasvim sigurno ih ima mnogo. I ovoga trenutka više od Narodne stranke. Ali zbog čega tako masivna organizacija koja ima sve resurse na raspolaganju države, zašto jedna takva organizacija strahuje od Narodne stranke? A definitivno strahuje, jer ako pogledate novine, ako pogledate televizije, oni više pričaju o nama nego o bilo čemu drugom. Zbog toga što znaju da će taj kvalitet na kraju da dostigne kritičnu masu, nisu uspeli da nas iseku i da nas zaustave na početku, a to su probali. I u poslednjih nekoliko godina jedina politička organizacija sa opozicionog spektra koja raste, koja se širi, je Narodna stranka. Mi nismo naravno jedina stranka opozicije, ni ne plediramo da budemo jedina stranka opozicije. Uopšte, ljudi koji se nalaze ovde imaju toleranciju kao inherentni kvalitet. Ali niko drugi ovoga trenutka u Srbiji nije u stanju da, recimo, napravi novi, dobar, kvalitetan odbor, i to ne samo u Bačkoj Topoli, već na mnogim drugim mestima, praktično svuda širom Srbije. I to ih brine s pravom, zbog toga nas napadaju, možda najčešće napadaju mene, jer sam im neka vrsta trna u oku, pogotovo predsedniku Srpske napredne stranke. On je čovjek koji ne propusti da reaguje ni na jedan moj tweet. Jedno vreme sam bio zbog toga, evo, šala, šala, ljudi. Pa se sjećate kad mu je nadletao helikopter nad glavom, a on onako namrgođeno rekao, ide pro Eriku, ljudi, tako se prosto ne razgovara, tako se ne ponaša, tako se neće ponašati ljudi na vlasti u Srbiji kada dođe do promene koju bude predvodila Narodna stranka. Promene vrednosne,
promjene političke, promjene orijentacije, promjene načina shvatanja života, onoga šta je pravo od onoga što nije. Jedan od najvećih problema sa kojima se danas suočavamo je upravo ono o čemu je Zdravko govorio, a to je ubrzana depopulacija, pražnjenje Srbije. I to ne samo ovde, ovde je možda drastičan primer i možda nema puno takvih plastičnih primera obornjača, da već 15 godina nema ljude, ali znate šta, za jedan mali narod izgubiti 400.000 ljudi u tako kratkom periodu. To je nešto što je potpuno nepodnošljivo. To je nešto što je neodrživo. To je nešto što će nas u roku od svega jedne ili dve generacije dovesti do toga da dođe u pitanje egzistencija jednog celog naroda i države. I to su procesi koji se teško zaustavljaju. To su procesi koji se teško preokreću. I za svaku godinu odlaženja u pogrešnu pravcu neophodno je najmanje dve da bi se te stvari reverzirale. Čak i jedna Kina, koja je možda danas i najdinamičnija rastuća zemlja sveta, zbog toga što je jedan period imala politiku jednog deteta, odnosno dozvoljeno je bilo porodicama da imaju samo jedno dete, danas ima problem sa demografijom. Kina, koja je danas jedna od najbogatijih zemalja sveta, sa tim problemom jako teško izlazi na kraj. I po procenama kineske vlade biće im potrebno 20 godina da se ponovo vrate u pozitivan demografski rast. Znači, to su stvari preko kojih ne smemo lako da prelazimo. Ova vlast i ovaj režim praktično pospešuje odlazak ljudi iz zemlje. I to nije samo nesvesna posledica njihove loše politike. Neke konkretne stvari koje oni rade su direktno usmerene prema tome da naročito mladi, radno sposobni i obrazovani ljudi odu iz ove zemlje. Što je neko obrazovaniji, to je manja verovatnoća da će sutra biti siguran glas Srpske napredne stranke. I ako ste takav, ako ste obrazovan, i ako niste izvestan glasač Srpske napredne stranke, bolje da živite u Beču nego da živite u Bačkoj Topoli. Jer ćete u Bačkoj Topoli, ako ste takav, verovatno glasati za Narodnu stranku. I zato bolje da odavde odete. Ako ste mlad stručnjak, ako ste mlad lekar pogotovo. Mi smo jedina zemlja na svetu u kojoj vlast pospešuje odlazak stručnih ljudi iz zemlje. Privredna komora Srbije organizuje seminare našim medicinskim radnicima, što zdravstvenom osoblju, što doktorima, u kojim daje i objašnjava gde najbolje mogu da se prijave za posao u Nemačkoj. I hvale se tim programom, možete da vidite na sajtu Privredne komore Srbije. A mi svakim danom imamo sve manji kapacitet da lečimo ovaj narod. Pre svega ljudski kapacitet, a da ne govorimo o materijalnim resursima. Dakle, to je jedna od bitnijih problema sa kojima se susrećemo, ali naravno daleko od toga da je jedina. Ako taknete i poljoprivredu, ako taknete i obrazovanje, ako taknete zdravstvo, praktično koji god oblast taknete, naći ćete nestručnost, naći ćete ogrizlost u korupciju, naći ćete nelogičnosti i naći ćete smanjenje, sužavanje. Da li je to u proizvodnji struje ili u bilo kom drugom parametru koji pokazuje vitalnost i vibrantnost jednog prostora i jedne zemlje. Htio bih da se osvrnem na dve stvari zbog koje je ukupni kontekst međunarodni u kome se nalazimo ovoga trenutka ne naročito povoljan za one koji bi želeli da vide jednu drugačiju sliku u Srbiji i jednu drugačiju vlast u Srbiji. Čovjek bi očekivao od, recimo, zemalja Evrope da budu daleko kritičniji
prema načinu na koji se rukovodi u Srbiji. I mnogi su iznenađeni. Kako to da sada dolazi do okretanja glave zemalja Evrope od toga što se nama danas dešava ovde u Srbiji? Za to postoje dva razloga. Jedan je kratkoročnog, da kažem, karaktera, a drugi je malo dugoročniji. Oba su podjednako zabrinjavajuće. Počet ću od ovog prvog. To je rešavanje konačnog statusa Kosova i Metohije. To je stvar koja dolazi u mesecima koji su pred nama. To je stvar koja ne bi prirodno morala dolaziti u narednih nekoliko meseci koji su pred nama, ali koju ova vlast mora, ovakva vlast sa ovakvim ljudima mora da rešava danas, odnosno u neposrednoj budućnosti. Oni to moraju da rešavaju zbog toga što su ucenjeni i zbog toga što su pre 6 godina dolazeći na vlast upravo takvo obećanje i dali. I sada to dolazi na naplatu. I sada oni moraju odmah, neko drugi koji nije ucenjen, neko drugi koga nemaju u fioci, neko drugi koji nije napravio takvu vrstu obećanja, to ne bi morao da radi ovako, odmah i na način na koji oni to rade. Mi se nalazimo pred jednom propagandnom akcijom, bit ćete svi toga svesni, svi ćemo biti bombardovani tom propagandom, da zarad očuvanja mira moramo da stavimo kao država potpis na kosovsku nezavisnost. Kada kažem kosovska nezavisnost, mislim na članstvo takozvane države Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Praktično sve drugo su oteli, sve drugo im je predato, naročito kada je reč u poslednjih nekoliko godina i kada je reč o institucijama srpske države na severu pokrajine, koja do sada nije bila dovođena u pitanje do briselskih sporazuma, bez obzira što se dogodilo ono što se dogodilo 99. godine. Ova vlast je u prvom talasu predavanja onoga što je obećala da će predati, praktično rasformirala srpsku državu na severu, Kosovo i Metohije. I danas je jedina stvar koja je potrebna da bi se kompletirala državnost takozvane Republike Kosova je taj potpis koji bi Kosovo uveo u Ujedinjene nacije. Taj jedan potpis menja sve. Taj jedan potpis znači okončanje jednog istorijskog, viševekovnog zalaganja i pregnuća ovog naroda da sačuva jedan od temelja i jedan od stubova svog identiteta koji je preživao vekove. Sad, ne mora nužno svako misliti kao ja i osjećati kao ja kada je reč o Kosovu. Ja konkretno mislim da je Kosovo mnogo više od teritorije. Ali ne mora čovek tako verovati. Niti ćemo mi iz Narodne stranke ikada prstom upirati na nekoga koji misli drugačije po bilo kom drugom pitanju, uključujući i ovako važno pitanje, nazivati ga izdajnikom, nazivati ga pogrdnim imenima, naprosto ne. To nije kultura, to nije način na koji doživljavamo politiku u Narodnoj stranci. Ali za one koji nemaju tu vrstu osjećanja, koje, kažem, legitimno je i imati i nemati takve osjećanje, ja ih imam, hteo bih da skrenem pažnju na jedan drugi aspekt tog potpisa, odnosno kosovskog članstva u Ujedinjenim nacijama, koje može biti ostvareno isključivo kroz potpis Srbije. Samo potpis Srbije i nikako drugačije Kosovo ne može postati član Ujedinjenih nacija. Ako mi dozvolimo Aleksandru Vučiću da taj potpis stavi, tada on prelazi jedan most sa koga više nema povratka.
tada on postaje apsolutni zavisnik od zapadne pomoći, koji će morati da nastavi da plaća daljim davanjem vitalnih nacionalnih interesa. Jer, zamislite, on stvarno taj stavi potpis i onda se okrene partnerima iz inostranstva i kaže, znate šta, mislili ste da niko u Srbiji neće imati hrabrosti da ovako nešto uradi. Pa pogrešili ste, evo ja sam to uradio. Šta je sledeće što treba da završimo? Da bi stvarili mir i stabilnost na Balkanu. Sledeća je Republika Srpska. To se vidi iz, da kažem, inostranstva kao jedna od nefunkcionalnosti Balkana. Svi se žale, Bosna i Hercegovina je nefunkcionalna država, a kriva je za to Republika Srpska. Treba Dejtonski sporazum promeniti, treba ukinuti Republiku Srpsku. Onaj koji stavi potpis na kosovsko članstvo Ujedinjene nacije i koji napravi obećanje posle toga da će završiti i Republiku Srpsku, poverovat ćemo i dati podršku. A onda će onda kaže, ali ljudi, treba nam 4 do 5 godina. 6 nam je trebalo za Kosovo. Dajte mi 4-5 godina. I nemojte, molim vas, da nas opterećujete nekim besmislenim pitanjima kao što su ljudska prava, kao što je sloboda medija. Nemojte da mi postavljate pitanje kakav je nivo korupcije u Srbiji, da li ima pravosuđa nezavisnog i ko upravlja poljoprivrednim zemljištem državnim. To su sitnice. Mi pišemo stranice udžbenika istorije. Danas smo završili Kosovo, idemo sada na Bosnu. I dobit će još 4-5 godina. Okretanja glave, onih koji ne bi smeli da okreću glavu, imajući u vidu šta su evropske vrednosti i ono što danas Evropa sa pravom simbolizuje i predstavlja. Problem je samo što u takvoj Evropi za nas ovakve, sa ovakvom vlašću, ni danas, a ni u budućnosti neće biti mesta. Jer rasturanje i razgradnje demokratskih institucija, vrednostno urušavanje, demografsko pražnjenje i uništavanje prirodnih i svih drugih ekonomskih resursa će nas pretvoriti u jedno trajno predvorje Evrope, u siromašno predgrađe Evrope, u jedan prostor koji nikada Evropa neće biti spremna da integriše. I sad možete imati ovako ili onako mišljenje o tome da li Srbija treba ili ne treba da bude član Evropske unije. Oko toga je, naročito u poslednjih 10 godina, mnoga su se koplja lomila i ljudi su se po tom pitanju delili da li ćemo ili nećemo, da li smo ili nismo za ulazak u Evropsku uniju. Ono što se umeđu vremenu desilo u Evropi je tu dilemu otklonilo, bar ovde u Srbiji. Neće biti novih članova Evropske unije, najmanje narednih 10 godina. Zato što oni nisu spremni da danas razmišljaju o proširenju. Ali gledaju na mapu. I tu dolazimo do drugog velikog pitanja. I drugog velikog problema koji treba da nas zabrine, imajući u vidu rukovodstvo koje imamo. A povezano je sa tom Evropom i povezano je sa međunarodnim odnosima. Znate, kada je pre 10 godina krenuo da se Bliski istok ruši i raspada, i sad nebitno zašto se to desilo, da li su tu krivi Amerikanci, da li su tu ovi, nije bitno, ali već 10 godina traje rat i razaranje na Bliskom istoku. U mnogo, da kažem, žešćem obliku i formi nego što je to bilo 90. godina na Balkanu. I ljudi, naravno, masovno beže od razaranja, masovno beže od nemaštine, i ako pogledate gde bi oni to mogli da krenu, gde bi to oni mogli da odu, normalno je da žele da odu ka Evropi. I pre nekoliko godina, 2015. godine, krenuo jedan veliki talas i preko 1,5 miliona migranata je krenulo da se dokopa Evrope, prosperiteta, normalnog života, šanse za napredovanje, bežeći od bombi, bežeći od zla,
bežeći od intervencija, bežeći od islamske države, ekstremizma i svega ostalog. Prirodno je da su krenuli da beže od toga. Krenuli su ka Evropi, preplavili Evropu, Evropa se politički zbog toga uzdrmala, neke su vlade pale zbog toga, neke su jedva preživele, Britanija je glasala da takvu Evropu napusti, potresi su se desili zbog tih migranata. A od 2015. do danas ništa se nije desilo na Bliskom istoku što bi učinilo stvar manje drastičnom, odnosno stvorilo manje razloga da ti ljudi žele da pobegnu put Evrope. Oni su se uglavnom zaustavili u Turskoj. Turska je 4 miliona izbeglica. Pazite, 4 miliona izbeglica u poređenju sa onih 1,5 miliona koji su došli u Evropi. 4 miliona izbeglica ovoga trenutka se nalaze u Turskoj. I pre ili kasnije opet će krenuti i poželeti da stignu do tog Beča, do Švedske, do Danske ili već gde god u Evropi. Krenuće ne da bi ovde ostali, jer nije im preterano interesantno ono što ova zemlja ima da ponudi u odnosu na ono tamo gde su se uputili. Ali postoji sada jedna velika razlika. Nakon iskustava 2015. godine, Evropa više sebi neće da dozvoli da oni ikada ponovo stignu do Beča, ne do Bog dalje. I kako to zaustaviti? Sad vam pričam iz ugla Evrope. Pogledajte mapu. Jedino mesto, ako krenu, gde mogu da stanu, odnosno da budu zaustavljeni, je Zapadni Balkan. Jedino mesto gde ih mogu zaustaviti i reći stanite, pa ćemo vidjeti šta ćemo sa vama dalje. I tu je ogromna opasnost od toga kada imate jednu bezobzirnu, brutalnu vlast koja je spremna na apsolutno sve. Ne bi li joj se dozvolilo da nastavi da vlada onako kao što vlada i da čerupa onako kao što čerupa. To objašnjava dobrim delom i manjak kritike Evrope prema našoj diktaturi, prema našoj autokratiji. Ako je neki prostor zamišljen da bude tampon zona, odnosno potencijalni izbeglički kamp, pa šta će ti na tom prostoru demokratije? Šta će ti u kampu demokratije? U kampu ti je potreban upravnik. Demokratija je komplikovana. U demokratiji će se stalno neko dizati, govoriti, ne slagati se sa tim. U kampu ti treba upravnik. Poželjno psihopata. Jer takvi su najbolji u rukovođenju kampom. Nema onih koji bolje odgovaraju opisu kakva vrsta uprave i kakva vrsta upravnika Evropi na ovom prostoru pod ovakvim okolnostima treba od ovoga što mi trenutno imamo. I zbog toga ne treba da previše računamo na to da će pomoć nam doći s polja. Od bilo koga. Treba da se oslonimo na sebe, a kada postanemo dovoljno jaki da uzdrmavanje, ne samo uzdrmavanje, već i rušenje ovog režima bude nešto što postane vrlo opipljivo i vrlo zamislivo. I to će se desiti u netoliko dalekoj budućnosti od danas ukoliko budemo nastavili ovim putem. E tada će biti zainteresovani da sa nama pričaju. A kada postanu zainteresovani da sa nama pričaju, ima i nas neki koji su se što školovali, a što neko iskustvo stekli u tim međunarodnim razgovorima i od toga se ne bojimo. Ali moramo mi prvo ovde da unutra ojačamo. Dakle, ako ne želimo da bezobzirna vlast sebe nastavi da održava dajući jedan po jedan nacionalni resurs, kašičicu po kašičicu, bio to teritorijalni,
ekonomski ili bilo koji drugi nacionalni resurs. Ukoliko ne želimo da budemo za našeg života svedoci jednog takvog, jedne takve negativne spirale, moramo stati na put ovoj bandi. Ukoliko ne želimo da budemo tampon zona između Bliskog istoka i Evrope, već uređeno, demokratsko, pristojno, prosperitetno evropsko društvo, bez obzira da li ćemo ili nećemo biti član Evropske unije. Ali ako tako nešto želimo, ako tako želimo da budemo uređeni, ako tako želimo da budemo vođeni, moramo stati na put ovoj bandi. Ako želimo da sprečimo da sutra ne samo Obornjača, već 8 od 23 sela ovde budu bez stanovnika, moramo stati na put ovoj bandi. Ako želimo da nema svakih 5 godina po pola miliona manje građana ove zemlje, moramo stati na put ovoj bandi. I ja znam da kao neko koji je dugo bio diplomata i predstavljao, imao tu privilegiju i čast da predstavljam svoju zemlju u najvišim međunarodnim forumima, da vrlo pazim koje reči koristim i kako kvalifikujem određene stvari i pojave. I možda će neko pomisliti da je banda preteška reč, ali u ovom slučaju nije. Ovo je jedna organizacija koja sprovodi, između ostalog, ubrzanu kriminalizaciju svih institucija ove zemlje, od lokalnog pa do onog najvišeg nivoa. U nadi da će okončati i završiti proces potpunog srastanja u jedno organizovanog kriminala i države. Jer kada organizovani kriminal i država postanu jedno, tad više nema promene vlasti. I najbolji primjer za to je Crna Gora, u kojoj 30 godina nema promene vlasti. Zato što je tamo proces srastanja države i kriminala okončan. E sad, neko se toga grozi, kao na primjer ja, i verujem svi oni koji stupaju u Narodnu stranku, a neko to smatra svetlim primjerom koji želi da prekopira u Srbiji. To je naš aktuelni predsednik Aleksandar Vučić, koji, nažalost, svog političkog idola i uzora ima u Milu Đukanoviću. Daleko mu lepa kuća i daleko lepa kuća takvom razmišljenju. Jer ukoliko se sa takvim razmišljenjem na jedan odlučen način ne obračunamo i stavimo, sklonimo sa strane, gurnemo u istoriju, ovo je jedan ružan period kroz koji živimo 6 godine, i ukoliko to ne uradimo brzo, bit ćemo, bojim se, odgovorni za sve ono što nam se u životu bude dešavalo i još gore za ono što se u životu bude dešavalo našoj deci, za slučaj da ih ne pošaljemo preko. Ja svoju decu, odnosno svoje dete, ne želim da šaljem preko, ja sam se vratio. I vratio sam se ovde da ostanem, vratio sam se ovde da se zajedničkim snagama izborimo za jednu normalnu, pristojnu i prosperitetnu Srbiju i za život kakav smatram da svi građani ove zemlje treba i zapravo zaslužuju. Ja sam neizmjerno zahvalan ne samo na pažnji danas, ne samo na hrabrosti da svi zajedno budemo deo ove velike borbe, već na ispravnosti, čestitosti i spremnosti da kao i ja i kao i svi moje kolege iz Narodne stranke sebe uložimo u izgradnju jedne takve drugačije Srbije. Ja sam apsolutno uveren da naša pobjeda nema alternativu. Mi ćemo sasvim sigurno pobediti. Ja verujem već 2020. godine, ali ukoliko to ne budemo u stanju da uredimo, niko drugi neće. Niko drugi neće biti u stanju to da uredi. I dosta sam već govorio o crnim stvarima. Ja verujem u pobedu, ja verujem u svetlu budućnost i ovog grada i ovog regiona i cele naše zemlje. Hvala vam.